Pozdrav moj dragi mir, dobrodošli mi svi u još jedan video. Danas nastavljamo serijal Kupujem ili ne. Imam dosta stvari koje sam obeležila za vas od, znači, u toku prošle nedelje. Tako da imamo stvarno o svemu i svačemu da pričamo. I nadam se da ćete uživati, spremite neke klice, osveženje itd. Biće dugačak video gmine, znači znate već na pamet kako stvari stoje od mene. Tako da, možemo odmah da krenimo. Samo da se ja namestim. Wait. Hoće biti ovo dovoljno mjesta za slike. Hoće. Znači ovako. Prva stvar o kojoj ću da pričam jeste znači Halo Beauty ili Tati Westbrook sa njenim novim kiwi boosterom. Spomenula sam je prošle nedelje, ali ove nedelje moram da naglasim da znači ne da mi se zgadila, nego znači za sva vremena. Znači ne mogu, ne znam. Došli smo do toga, znači saznalo se da u stvari je izbacila dva ingredijenca koje je prošli put imala, neki so palmetto i ne znam šta još, biotin, da. Zato što je to kao mnogi su se žali, ne znam šta, znači bukvalno je identični je proizvod kao i onaj prošli, samo bez ta dva elementa i znači ovo je sad kao za kožu i za ne znam šta sve ne. Stvarno sam ono razočarana u najmanju ruku, zato što nekako razmišljam ono, ne znam, ako toliko imaš subscribera, da ja recimo imam toliko subscribera i da svi vi, da sve moje gmine meni viču u glas i kažu: tati, hoćemo skincare liniju, hoćemo skincare, hoćemo kreme, hoćemo makeup, nemoj to. Ja ne znam koliko ja u sebi bi morala biti, znaš ono, tvrdoglava i hiper nemoguća da vas ne poslušam. Ako toliko vas, znači milioni, razumeš, traže jedno, a ja ono, tripujem i stalno pushingujem nešto što znam da ljudi ne vole, što znam da ljude čini besnima, što znam da, ne znam, meni ta logika, znači ne znam, totalno mi se smučila, totalno i tako, ne znam, sad ta njena, taj wannabe buržoizam i to skroz izašlo na površinu, ali totalno mi se smočala. Znači ne znam šta sad ona mora da izbaci da bi ja bila zainteresovana da kupim i kakve uslove da ponudi za shipping i za bilo šta slično. Znači ne znam, ovo inače zna se u cijelom svijetu, nijedan taj suplementi nisu, ja ne znam tačno te izraze kako i šta, ali nisu ono kao one neke zdravstvene organizacije svjetske, nijedna ne može to da odobri i da potvrdi kao da je to stvarno nešto što ti pomaže i što je ono kao, ne znam, što treba da koristiš, zato što jednostavno ne mogu da se, nemam pojma, nemoguće istestirati ili šta već. Znači, to je skroz onako jedna oblast u toj fitness i ishrani u svemu tome, što je onako skroz kao neka prevara, kao neka šarena laža i to se zna. To je ono kao javna tajna. I ona se bukvalno bavi tom, znači uzela je to da eksploatiše pored svega drugog što je mogla da uradi, pored svih kreativnih stvari, znači bukvalno ne mogu da verujem. Totalno sam ono razočarana i zna se da ti vitamini, da to stvarno, mislim, ok, ako tebi u organizmu fali, recimo ja uzimam B12, zato što ne jede meso. Ako znaš da ti fali, ne znam, da imaš nesvesticu, fali ti gvožđa, da ne znam, evo moja caca uzima vitamin zato što je, su suve oči, znači jednostavno znaš neke stvari koje ti fale i to uzimaš. Ali ove ovako prevare, bit ćeš mlad večno, imat ćeš ne znam kakvu, koza će ti rasti ono 5 metara za mjesec dana, nokti će ti biti ne znam kakvi, mislim to su ono, zna se kakve su to prevare. I ne mogu da verujem da je jedna takva osoba koja klejmuje za sebe, da je ono, na kraju je sad odvalila, znači nisam ni mogla da gledam ovaj njen video zadnji koji je izbacila, ali sam ispratila to da je rekla kao kako ona nije uopšte influencer, ona je ne znam šta je rekla, ma ne, znači, ma to tako neko prenemaganje, tako neke, znači stvarno mi se smučila za sva vremena, bukvalno bljak, to imam da kažem, totalno sam ono
disappointed. Disappointed. Zatim, idemo na brighter note. MAC Cosmetic. Ovo kad sam vidjela, stvarno sam ono palo nesto. Prije svega moram da vam priznam da nisam imala pojma ko su ovi likovi. Znači, oni se zovu The Blondes, koliko sam ja skontala. I oni su ranije radili, bili su make-up artisti u MAC-u, a sad su kao neki celebrity. Ne možeš da kažeš da su oni sad ne znam kakvi kreatori, ne znam kako ono ludilo mozga, ali uglavnom većina celebritya nosi njihove, jako su popularni u tom kao, jel, celebrity krugovima. Vjerojatno bi tati volala da nosi njihovu kreaciju. O bože, o kako, ali ne mogu, znači to mi toliko nervira, kad neko toliko želi da bude deo tog fenseraja, deo tog dela krem, a ono znači, brate, sve na grbači subscribera i sve na ono, ne, ali pazi, znači zamislite samo to što sam rekla, zamislite, stavite sebe u situaciju, sad sam već dosta, ali ja hoću da pričam o tome, znači zamisli, stavi sebe u situaciju da imaš recimo following od par miliona, znači ili ne znam koliko ona već ima, nebitno, razumeš, jako puno. Zamisli da te toliko ljudi prati i da svi ti ljudi tebi non stop govore, ej, nemoj da nam prodaješ jebeni beauty blender, nećemo to, hoćemo da nam prodaješ concealer ili ne znam, daj nam skincare, daj nam ovo, daj nam, znači non stop ti to govore, non stop ti to traže. I kažu ti sa poštovanjem, znači njeni komentari, imaš jako puno komentara koji su ono tipa, tati, mi te volimo i stvarno te poštujemo i godinama te gledamo, ali molim te, daj, nemoj nam prodavati to govno, mislim, stvarno, razumeš, ženo, dozovi se pa. I zamisli sad sebe u toj situaciji da ti svi to govori i ti kao, neka, nemate vi pojma, vi ne znate moju viziju, vi ne znate ovi, ne znam, znači stvarno, ono, totalno sam blja. Uglavnom, vratit ćemo se sad na MAC. Znači, ja kad sam vidjela ovu kolekciju, prije svega kažem, nisam imala pojma ko su, ali nije me ni zanimalo. Pakovanje gmine je prelepo. Pakovanje je fantastično. Ja sam beyond. Znači, u pitanju je kolaboracija sa The Blondes NY ili kako se više čita, nemam pojma. Znači, u pitanju su dva lika, ja mislim. Ovdje ima svega. Pre svega, sve je onako srebrnkasto, dijamantski, novogodišnje, nemam pojma. Aha, evo piše ovdje, MAC, Philippe and David, The Blondes. Koliko ja ovdje vidim, imamo znači ružave, imamo sjajeve, imamo trepavice, imamo liner, imamo ovaj neki, da li je ovo puder ili bronzer, nemam pojma, ali gmine, pakovanje je prelepo, sve kao neki ice, kao neki kristal, kao neki, ne znam, neko ludilo mozga, ja sam oduševljena. Aha, to je highlighter, sad vidim, prelepo izgleda. Fantastično. Znači ovako, ima Magic Dust Powder, 42 dolara. Lipstici su 20. Dazzle Glass Sjaj je 20 dolara. Liquid Liner 20. Diamond Lashes 18. Dobro, koga briga za lashes. I Powder Brush, to mi isto ne interesuje, 42 dolara, baš da, oh my god. Uglavnom, available September 6th globally. Ne znam da li ovo ima na Selfridgesu, pogledat ću. Fantastično izgleda, fantastično, prelepo je pakovanje. Ha, kao neki dijamanti, ali nekako onako icy dijamanti, nije onako ne ide na neki kiš, nego onako baš jako lepo i s ukusom. Oduševljena sam. Što se tiče samih boja, mislim da su i boje onako preslatke skroz, onako klasika, ono, imaš one neutralne, ovaj highlighter mi je isto skroz neutralan, zlatkasti neki, ovaj, da, evo, koliko ja vidim ovdje, samo da vidim da ima još nešto, nema, to je to. Prelepo je, Dazzle Glass, pogotovo ovaj beli mi je fantastičan, ne znam, možda uzmem nešto od ovoga, jako je velika vjerovatnoća. Prošle nedelje sam spominjala Kim Kardashian, znači pričali smo o njenom brendu i rekla sam kako ne razumem i ne znam gdje bi taj njen brend mogao sada da ide, pošto je ona toliko zaljubljenik u nudes i samo nudes, osim one palete sa Marijom gdje je bio Pop of Blue. I bukvalno sutra, preksutra je izašla objava gdje ona pokazuje kako, mislim ne pokazuje, nego objavila da izbacuje
tri nova highlightera i tri nova lip glossa. I sve je, onako prvo izbacivala neke fotke u ljubičastom i ne znam nija šta. Iskreno, ono, drago mi je da se malo odvojila od tih nekih nudes, ali, po mom mišljenju, ne znam, nije meni to nešto tako groundbreaking i nije mi nešto, ne znam, nija šta, stvarno mi je onako, pogotovo pakovanje u kom se nalazi taj highlighter, njeni highlighter mi je grozno, izgleda, to sam prošle godine vam komentarisala, izgleda kao neka začio debočica, znači stvarno mi je nikakva. Stvarno, ne znam, ne sviđa mi se ni malo. Čekaj, sam ja sad to dobro, jer ima više lip gloseva ili koliko? Tri highlightera i tri matching glosses in peach, pink i lavender. Iskreno, ovako kad gledam, drago mi naravno da se ovaj trgla i da je otišla u tu neku boju, ali mislim da ta boja, ne znam, nisam nešto odnosila da sam pala u nesve, stvarno mi je onako nekako too late, to smo već prošli, sveće 150.000 brendova izbacilo highlightere duginih boja, unicorn boja, ne znam, nekako i to pakovanje je gadno, ne, nikako, ne, znači stvarno ne mogu da ne sviđa mi se. Ne sviđa mi se, ali drago mi je da je izašla iz te neke bubble tog njuda, ali opet nije to sad ne znam kakva boja da kažeš kao sad ono šarena paleta ili ne znam neki kolori, tako da ne znam, meni je nekako jako žao nje zato što je skroz nekako kasni sa trendovima i nije ni svesna toga, tako da toliko što se tiče Kim. Stvarno, znači ne mogu. Zatim šta imamo da pričamo? E da, to sam htjela da, ajde, spomenut ću Jaclyn Hill, zato što jako puno dobijemo od vas pitanja tipa zašto, hoću li kupiti Volt? Čekaj, nestajte. Evo ga. Dosta vas mi govori za taj Volt, ali ću kupiti Volt, ali znači stvarno ne želim da kupim. Rekla sam da sam htjela, bila sam na ivici, međutim, ovaj iz UK brand site, taj Morphe, nije dostavljao u Srbiju, a iz Amerike ono tipa $35. Bi me izašao shipping, ali stvarno nekako uopšte nemam više ni želju, izgubila sam skroz želju kada sam vidjela te kao drugi taj batch koji su izbacili kao popravljene te bolje palete, znači grozne su recenzije, uopšte nije ništa pigmentovano, katastrofa, ne bi nikom to preporučila i stvarno mi se smučilo i Jaclyn Hill s njenim, mislim da ne znam da li ste gledali sve ove silne videe i sad i ona na kraju izbacila video kao my truth, kao njena istina. Sve mi je to tako jako jadno i nikako i uopšte ne vidim tu nikakav taj passion, ne vidim tu neku ljubav prema make-upu, vidim samo pare, celebrity, meni je to sve jako dosadno, nezanimljivo, neinspirativno i eto, to je to. Tako da što se tiče Jaclyn Hill i Volt, stvarno ne želim da imam bilo kakve veze s tim. Zatim pričali smo prošle nedelje o highlighterima Juvia's Place. Juvia's Place i sad su izbacili baš onako fine swatcheve i fotkice, ja sam oduševljena, ovo jako lijepo izgleda, mislim da ovi loose highlighteri su definitivno i za lice naravno, što meni ovaj danas, šta je ovo bre, ušte mi se ne sviđa ovaj highlighter, čekaj, možemo mi to malo da popravimo sada, vidi kad se okrenem nema ništa, ne može to tako. Na licu mesta. Sviđaju mi se kako izgledaju. Sviđa mi se što su ti tako loose highlighteri. Znači to je ono što mi je nekako zanimljivo. Rekla sam za onaj od Maca koji stvarno ono želim da kupim. To mi se jako dopalo. Sviđa mi se što je loose. Znači bit će nekako ti loose su mi ekstra i za telo da ih nanosim. Sviđa mi se kako to ide. I za lice kažem sviđaju mi se boje. Ne znam, čak i ova najtamnija mi je nekako onako, mislim da bi mogla da je isfuram skroz, makar na telo. Mada sad ide zima, tako da neće mi to značiti, ali dobro, nema veze, uglavnom sviđaju mi se. Zatim, idemo dalje. Imamo, kaže, Just Dropped
Tarte Cosmetic. Tarte Cosmetic. Znači, stvarno, nemam za njih... jako puno košta shipping, jako je dosadno, boje su dosadne. Ovo su kao neki... Aha, campaign against cyberbullying. E, to je interesantno. Magnetic palette, lip set. Ne znam, boje su mi nekako dosadne. I nekako mi jako to childish i to. Dizajn taj childish, kič i uopšte to tako svetleće i bam, bam, bam. Može stvarno da se uradi da bude jako interesantno i zanimljivo. A može da se uradi ovako kao što radi Tarte, što je totalno užas. Kad smo išli kod Tarte, izbacili su, znači, ovo je njihovo kao Christmas, najavljaju Christmas paletu Pineapple. Znači, da li ste videli tu gadiju i taj užas od ovog ananasa? Znači, zlatni, veliki, gigantski ananas. Kome to može biti interesantno? Ja ne razumem. Kvadratno ogledalo, veliki kvadrat, boje su, znači, bukvalno kao iz svih njihovih paleta, kao iz svih njihovih, ono, kad bi sabrao sve i onda stavio tu jednu, znači, onako sve liče jedna na drugu, sve je već viđeno, sve je nude, sve je koper, sve je, i to još oni nemaju onaj koper tipa Huda Desert Dusk koper, nego koper ono kao isprani koper, totalno neka bež varijanta u 60 miliona nijansi, dve neke plave koje su isto tako hladne, isprane, sve je, znači, kolorit, ovde ne postoji color story, znači Tarte uopšte nema color story, Tarte color story je ono kao sve što smo do sad izdali, sve ćemo opet da stavimo i to je naš color story i mi se toga držimo i to žene kupuju itd. Totalno dosadno. Ovo kad bi ja dobila za Božić, ja bi plakala, znači, ono, meni je ovo totalni waste of money. I uopšte, znaš, ta božićna pakovanja, to su ti paletetine, ono, e, ovaj ananas je ovoliki, razumeš? Znači, šta ću ja s tim? Kapiraš? Znači, gde, da jedino da mi stoji tako na polici taj ananas, ono ću kupiti u Ikeji neki, ono, ananas da mi stoji od mesinga i zdravo. Mislim, totalno mi je bez veze. Tarte, bla. Zatim, idemo dalje. Imamo, šta je ovo? Ja, Too Faced. Too Faced, čekaj, da, Too Faced je izbacio ovaj njihov holiday, Christmas Dreams se zove paleta, bukvalno identično kao Tarte, stvarno, nemam ništa da kažem sad, ono, da se u nečemu razlikuje, da je, znači, bukvalno je identično kao Tarte i boje su iste, i ovi Too Faced panovi koji su okvirni ono crno, što me toliko triggeruje, znači ja uopšte to ne volim, ne znam, jako me to tu kad vidim to crno okolo. Znači, imam to u ovoj paleti. Čekaj, sad ću vam pokazati. Oni to stalno, oni to bukvalno na svim paletama imaju, ova moja festival, vidi ovo. Mene to, ja ne znam, ja kad vidim to crno okolo, ja ono, ne znam, nekako me to jako ono uznemiri. Uopšte mi se ne slaže, pogotovo na ovim njihovim zlatnim, klasičnim, kvadratnim panovima, ne znam, ne sviđa mi se to uopšte, boje su jako dosadne, nikom ne preporučujem ovo da kupi. Zatim kad smo već kod Too Faced-a, znači izbacili su još neke dodatne elemente za njihovu ovu peach kolekciju, eye paleta od $42, lip scrub za 17, lip balm za 17, ruže, mislim, pazi, ti kad pogledaš sad, to su stvarno lepe, divne su ove bojice, ove nude, sve su one lepe, sve su one, kako kažem, ali ovo je po 500.000 put isto to vidimo od njih, već imam u kolekciji 1000 takvih nijansi, meni je to dosadno. Proizvodi su lepi za sebe, ne kažem, znači, i pakovanje, sve preslatko, pre cute, ali ništa tu meni nije zanimljivo. I ova njihova paleta, znači, izbaci se u paletu, imaš rumenilo, imaš neki bronzer, highlight, sve je to jako boring, sve to divno je pakovanje, ali već smo to sve videli i već sve to imamo u svojim kolekcijama. Tako da, no. E, sada dolazimo do nečeg interesantnog, finally. Znači ovako, Urban Decay je izbacio svoju, znači, Christmas collection, šta li je već, nemam pojma, izdanje. Od 10. septembra će biti available.
Znači, 18 novih nijansi u paleti koja se zove Elements. To je sad neki najnoviji trend gdje su svi počeli da pravite neke zodiac signs ili elementi zemlje ili neki star constellation ili nešto u tom fazonu. Sad svi se lože na to, to je sad najnoviji trend. Ova kolekcija ima, samo da uzmem, ima ovdje još koja slikica. Pustit ću vam i svočevijem, da. Znači, imamo highlighter koji su izbacili, za kojim sam umrla. Znači, highlighter je predobar. Ja obožavam takav glitarasti dizajn, znači, to jest formulu. Dizajn je prelep, to sam htjela da kažem. Dizajn je fantastičan. Dizajn je skroz onako nekako holo, zlatno, hiljadu nekih duginih boja, predivno, totalna je trenščuga, znači, što se tiče pakovanja. Paleta isto je upakovana u božanstvenost. Tako da ja ne znam, ne vjerujem da će ovo dolaziti do nas, nema šanse. Problem je što ne može u Evropi, ja ne znam da li je ušte postoji. Ako neko od vas zna znači za Evropu ko šalje Urban Decay, da mi javi, pošto Cult Beauty ne šalje za Srbiju, Beautylish ne šalje za Srbiju, Selfridges ima Urban Decay, ali ne šalje za Srbiju. Ne znam zašto Urban Decay, jedino Urban Decay ne, znači kao ne dozvoljava, oni sami ne dozvoljavaju da se šipuje kod nas, ne znam zašto. Tako da bi ja ovo morala da naručim iz Amerike, što bi me odralo, ultra giga mega, ali toliko je dobra paleta, ja ne znam, znači paleta je brutalna, pakovanje je brutalno, moram da priznam da stvarno, znači, sam totalni packaging whore i iskreno moram da vam kažem da što se tiče, ovdje mi je nekako lepše mi je pakovanje nego unutrašnjost palete, ali dobro, ok, stani. Brutalan je highlighter. Highlighter je stvarno glitarast i to mi se sviđa. Ali boje u paleti su onako malo subdued, malo su onako umrtvljene, što nije loše, opet s druge strane, ali ne mogu da kažem da me sad ono hiper uzbuđuje. Pakovanje me uzbuđuje. Jako mi se sviđa pakovanje. Tako da ne mogu mi da vam preporučim ovo, pošto lažem samu sebe. Ali dobro. Idemo dalje. E, ovo mi je interesantno bilo. Charlotte Tilbury je odlučila da izbaci full kolekciju, pošto rekla sam ranije kad smo pričali, ima onaj njen poznati ruž koji se zove Pillow Talk. I to je najprodavaniji item bukvalno u cijeloj njenoj kolekciji, u cijelom njenom brendu. Tako da je ona odlučila da napravi kolekciju baziranu na tom Pillow Talk. I cijela kolekcija se tako zove. Da, Pillow Talk Collection, which includes eyeshadow palette i blush. E sad ne znam kada, od 6. septembra će biti available, ali cene će, mislim klasično na njene cene će biti, to pretpostavljam. Tako da možete njene proizvode da potražite stvarno. Iskreno kažem, ja sad kad pogledam ovo, meni je ovo Basic Beach, ono što je uvijek blebećem, dosadne boje, nude, bla bla bla. Ali voljela bih da imam ovo. Voljela bih da probam ovu njenu formulu, zato što je stvarno, baš onako vidi se da je ona onako napravila, je ono savršeno. Da uzmeš, namažeš i izađeš napolje. Ne treba ti ništa drugo. Moram to da priznam, definitivno, iako sam je uvijek za nešto novo, duohromasto, šareno itd. Voljela bih da imam ovo, da imam moju malu Basic Beach paleticu, koja je Charlotte Tilbury, vrhunski kvalitet, top, i nešto što imam da nabacim, da ne razmišljam. Znači imaš jedan šimer, jedan satin, dva meta u paleti i imaš ovaj blush koji je onako, mislim, neka univerzalna univerzalni shade, nijansa, tako da ovo definitivno moram od srca da vam preporučim i ja bih voljela ovo da uzmem. Zatim onda imamo Rihannu koja je izbacila prvo ovaj neki sneak peek sebe u nekom karnevalskom kostimu i kao bla bla bla, sad mi tu pretpostavljamo šta je, da bi na kraju skontali da je izbacila, kaže ovako, Gloss Bomb in Diamond Milk. Znači, to je sjaj za usne koji je, imala je onaj jedan univerzalni sjaj za usne, ako se sećate, onaj prvi što je izbacila. E, ovo je kao neka, i stvarno je bila univerzalna, kao, znači, za taj bukvalno imam, ali taj sam potrošila, tako, jeste. Imala sam dupe, stavit ću vam ovdje koji je dupe u Essence glosevima za taj Rihannin. Brutalna nijansa, ona moja omiljena u Essence, ovim, kako se zovu, shine, wet look, glosevima, ta mi je omiljena i ta je definitivni dupe za taj njen prvi gloss bomb sjaj. E, ovo je drugi, kaže Diamond Milk.
brutalna, brutalna, brutalna nijansa. Ja sam oduševljena. Vjerovatno bi mi ovo grozno stalo. Šalim se, ne znam kako bi mi stalo, vrlo je nesvjesno, ali predivna, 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 predivna nijansa. I highlighter, kaže diamond bomb, finally and diamond bomb highlighter all over diamond veil in how many carats. Prelepo. Znači, to bi u stvari bio kao neki par sa onim Trophy Wife, po mom nekom mišljenju. Skroz je onako glossy i ovaj metalik je to pakovanje, to mi se jako sviđa. Sve je srebrno, prepuno je glitera, kontam da je identična formula kao i ovaj Trophy Wife, samo što je naravno ovo srebro, a ono je zlato. U stvari, ovo mi nije toliko srebro. Onaj srebrni koji je pre ovoga što smo pričali, što je za one neke dobrotvorne svrhe izdala, izbacila, taj mi je nekako više metalik i silver, ovaj mi je više white, ovaj mi je stvarno onako kao, znaš, ono, ledena kraljica, pahulja, predivnoća, winter, winter, winterlicious, 1000% uzimam ovo, moram imati, mnogo mi se sviđa, mi ne priznajem. Svočevi su isto brutalni, prepuni nekog sjaja, glitera, znači, prelepo. Aha, celebrating their 1 year anniversary. Slave, znači godišnjicu, prvu godišnjicu brenda. Predivno, klasično, znači $38, oh my god. Ove, ne znam zašto je tako poskupila, prvo je bila baš onako, povoljne su bile cijene i onda je eksplodirala. Rihanna skontala je da ima para, ali dobro, oprostit ćemo, jel? Ok, idemo dalje, gmine, znači Hourglass Cosmetics. Hourglass Cosmetics je izbacio Holiday 2018. paletu highlightera. Ima kao, mislim, u suštini to je paleta highlightera, ali sad ti tu imaš i blush highlighter i bronze highlighter. Znači, možeš da koristiš i kao bronzer i kao blush. Jer to je u suštini kao ove moje... Gde su to? Evo. Znači, recimo, kao ove od Makeup Revolution. Ti u suštini ovo možeš da koristiš i kao blush, i kao bronzer, i kao highlight. To je u suštini jedno te isto. Zato što su ove sjajne, ali imaš i tamnijih, imaš i blushkastih, znači svašta nešto interesantno. Ja nisam nikad probala ništa od Hourglass brenda, planiram da kupim njihov puder. Da, to sam se odlučila, iako sam kada neću i da imam previše, ali ipak hoću da probam. Toliko ga svi hvala, gledala sam Nicole Guerrero, to ubedila me, jednostavno me ubedila i to je to. Ne znam, ne bih kupila ovu paletu, jako mi je Jumbo Jet paleta, ne znam, $80, ok, to je fancy brand, šmensi, stvarno je luksuzan brand, ali ne bih dala $80 za to, ne, ne. Pre bih dala $80 za puder, recimo. Zato što je puder nešto stavljaš na lice, nešto što ti je bitno, nešto što... Što smo se tako zatamnili? Nešto što ti je bitno, što ti stvarno znači i ove... To mi ne želim, znači novce. Ružne stvari. Ali ovako nešto, znači tipa... Highlighter, paleta i to mislim ne, ne, ne. E, zatim imamo nešto interesantno, a to je Makeup Revolution. Znači, Makeup Revolution izbacuje nove shade-ove, izbacuje super size concealer, izbacuje puder u toj, znači u ovoj, iz ove kolekcije, koji će koštati, znači, bukvalno 1000 dinara. Ja sam pala u nest, oko 1000 dinara, jel tako? Znači, full coverage foundation, u 24 nijanse, majko mila, i izbacuje super size concealer od 13 grama i ovo je dostupno od 5. septembra. Samo da vidim ovdje da li ima još koja sličica, pre lepo izgledaju, definitivno bih voljela da probam, mada kada uporedim ovaj concealer koji je dosta, jako se brzo setuje i onako ide na tu mat stranu, ne znam koliko će meni to odgovarati. Ali ono što mogu da kažem jeste da je dosta tanak, tako da iako puder bude bio takav, mislim da će to biti ok. Jer ja mogu da se provučem sa nekim stvarima koje su za masnu kožu ili za ovaj normalnu ili mešovitu, nije problem. Tako da vidjet ćemo. I idemo dalje, gmine. Gledam sam što sam se zapucala zato što gledam ovaj MAC i totalno sam, preskočila sam sad ovdje
Poskočila sam pola stvari, bože kakav sam ja lik. Čekaj, e, ovako, znači Urban Decay, idemo dalje. Urban Decay je izbacio, znači, ovu cherry paleticu, koja je, ovaj, ja moram reći da se meni sviđa Urban Decay paleta. U smislu, ko voli, znači, ko voli te višnjičaste bojice i šta ja znam, stvarno je okej, okay, imaš onako od najsvetlije do srednjih tonova do najtamnije, ne znam kakva je pigmentacija Naked paleta, nikada nisam probala, nikada me nisu privlačile. Sviđa mi se ovo pakovanje, onako, ne mogu da kažem onako poludela sam, kao recimo na ovu Christmas njihovu paletu, ali okej, okay, mislim da je onako pedestrian woman, korekt i ovaj, odgovarajuća. Tako da, i to je vrlo interesantno, zato što su napravili, nadam se da je okej, okay, ovaj, zato što su napravili foru kao sahrana ove, kako se zove, Naked palete, pa su zvali, ne znam da li ste gledali taj video kad su ono kao neki influenceri pa kao sahranjuju kao, ne znam, paletu discontinued, neće se više vraćati, bla bla bla, i onda su svi provalili u stvari da samo pripremaju teren za neke nove nijanse, znači da neće biti kao Naked, nego će biti ne znam šta, i sad su izbacili ovu cherry, nemam pojma šta se tu dešava, ali ovaj, u suštini sviđa mi se, nije loše, malo mi bledunjavo isprano deluje, što ja ne volim, više bih volila da su malo jače boje, ali ipak je to Naked, tako da u suštini, eto, za neku everyday ili nekog ko ne voli nešto preintenzivno, ovo mislim da je okej. Okay. Slatko je pakovanje, eto, onako, 50%. Tako da, to je to. Zatim idemo dalje, šta je ovo? Natasha Denona. Shades, znači $25, što je vrlo jeftino za Natašu. Izbacila je, znači, koliko shadova? Da, u 19. 19 shadova. Sve su tako neke pedestrian woman, što smo već videli. Sve je jako nude, brown, crvene, ovakve, onakve. Klasično, onako, ništa tu nešto mene ne uzbuđuje previše. Eto, možda ako bih htjela baš da probam njenu formu, što ni nemam neku želju, uzela bi neki onako žmureći da izvučem iz gomile, ne bi pogrešila, nema, mislim, ono, ružnih nijansi, ali nema ni nekih, ne znam kako, interesantnih. Tako da, to je to. Zatim idemo dalje. Huda izbacuje konsilere za koje me ultra giga mega zabole uvo i izbacuje neki eyelinere u boji ili tako nešto. Bože, ja ne znam, znači, tako neki ljudi, stvarno, ja imam utisak kao da ti influenceri, šta li su već, koji imaju svoje brendove i, znači, šta god, kako god. Ja ne znam, znači, ja da sam na njenom mestu, ja bih provela sate i sate i sate istraživajući tržište, šta je ono šta ljudi hoće da vide, šta je ono šta ljudi vole, šta je ono šta fali, šta je ono šta, o čemu svi pričaju, šta je baz, šta je ovo, šta je ono. Ja ne mogu da verujem da neko priča o liquid eyelinerima u neon bojama. Mislim da ono, imamo Jeffreyjeve liquid lipstike za takve stvari, imamo alternativne opcije, imamo, znaš ono, tako neka glupost, bože, kao neki džirovi, kao nešto onako, e sad ustala sam danas i hoću neon eyelinere da izdam, mislim kao to je sad nešto, ne znam, totalno mi je to, kao da nemaju, uopšte nemaju neku konekciju sa realnošću, šta je ono šta se traži sada, šta je ono šta mi želimo, šta je ono, bla bla bla. Tako da, definitivno, nisam uopšte zainteresovana, eventualno ako bude nešto, ne znam kako, okej, ali za sada ništa mi to, ovaj, ništa me ne privlači Huda s njenim konsilerima i eyelinerima. Plus, što njeno pakovanje za primer mi je toliko ružno, ono onako crno, ne, uopšte mi se ne sviđa, nikako. Tako da, kontam da će i konsileri biti u toj istoj boji, ne znam, ne sviđa mi se ni pakovanje za pudere, kako je ove loose pudere, baking, što je sad izbacila, ne znam, oladila sam od Hude, totalno, znači, ne mogu, znači, ne znam, jednostavno, ovaj, sa onom paletom i sa svim onim skandalima i sve, definitivno će morati da izbaci nešto što stvarno vredi i nešto što stvarno svi hoćemo,
i što stvarno nešto znači, pa da se ja okrenem opet ka njoj, inače me je jako smorila ultra giga mega. Zatim idemo sad da se vratimo ovdje na hiljadu stvari koje sam preskočila. Da, to sam htjela. MAC je izbacio Holiday Glow Sneak Peek, znači... Majko mi je. Jel čujete vi to? Stop nasilje u porodici. Uglavnom, MAC je izbacio Holiday kolekciju, znači neke sneak peekove, sve šta će izbaciti i šta će... Ne, mislim da ovdje ima kompletna fotografija, čekaj. To mi je gore. Stani. Evo ga. Znači ovako, imamo highlightere koji izgledaju prelepo. Prelepo. Ja se jako radujem što MAC malo dolazi sebi. Meni je to baš drago. Zato što od kad sam počela da pratim ceo beauty community i ovaj... Od samog početka MAC je bio nešto što je bilo ono kao ime, prestiž, ako nosiš MAC onda si faca, ako ovo, ako ono, znači stvarno su bili legendarni. Iako mi je žao što su dropovali i što su pali, ali ovo, evo, izgleda da sad dolaze malo sebi, što mi je ultra giga mega drago. Vidim kreativnost u pakovanju, vidim kreativnost u nijansama, sviđa mi se to. Znači, imamo ovdje dva velika highlightera, to su kao neke mašne koliko ja sad kontam, onaj oblik, jel? Ali meni izgledaju kao neke gigantske pčele i podsjećaju me na onu najnoviju Pat McGrath, onu paletu. Ove, tako da mi je to, ali slatko mi je skroz. Lipstici su interesantni, onako su pedestrian bojice, ali ove, šta ja znam, nije loše. Mislim da je ovaj Snow Flushed prelep, ovaj onako na rozikasto što ide, taj mi je stvarno highlighter prebrutalan, prebrutalan ovaj prvi. Senke su sve onako sedefaste, glitaraste, eyeliner isto, puni su glitera, to mi se sviđa, to mi je interesantno, mada se jako bojim takvih stvari, rekla sam kao za stilu, to je nešto što se stvarno pokvari. Osuši jako brzo i onda hoćeš da se ubiješ, pošto nisi koristila, mislim tome, ježim se toga, ali jako volim takve stvari. I senke deluju predivno i ovi lip gloss sa gomilom šljokica, tako da ovo mi je nekako onako jako interesantno, zajedno sa ovim blond izdanjem, mislim da će biti da će biti ok njihova holiday kolekcija. Jedino što mi je onako odbunio, što mi je dosadno, jesu ovi bronzer, blush i highlight palete trio. Trio palete, ne sviđa mi se. Ne sviđa mi se ni pakovanje i ne znam, nisam vidjela još swatcheve, tako da ne mogu da kažem ništa, ali nisam nešto oduševljena sa tim. To je jedina stvar u toj kao holiday kolekciji koja mi se ne dopada. Zatim, Madonna Skin, moram da pričam o tome, iako je beskreno skupo i nikada u životu neću dati svoje pare na to. Znači, da imam sad, ne znam, ono, milion dolara ovdje na ovom stolu, ne bi kupila ovo, jer je totalno, ne znam, ja kad vidim Madonu i kad vidim tu njenu facu, to se zove kao pillow face. Znači, bukvalno i Jaclyn Hill ima takvu facu, ne znam da li ste to primetili, od silnih tih filera i svega preterala i od botoksa, lice se skroz naduva. Stavit ću vam ovdje neke primjere, čisto ako ne znate šta znači to i kako izgleda, a možda ste već vidjeli, samo niste bili svjesni. Dobiješ taj neki pillow face, to izgleda kao naša ona riba što se naduva tola u mraku, razumeš, ona s onom sjelicom. Je bukvalno tako. Uglavnom, Madonna ima sad svoj neki skin. Mislim da se ona upartnerisala sa nekim Japancima, neko ludilo, neke placente, ono, paunove bebe, ono, zumeš. Mislim, jel upetam, ali nešto na taj fazan. Ultra je skupo, giga mega je skupo i ono kao bećeva večnu mladost itd. Nemam ništa protiv toga da se žena maže, da se moisturizinguje, da pije vode, da se hrani zdravo, ali to je što se mene tiče maksimum i to je ono što, ne znam, sve ovo ostalo, da plaćam neke nenormalno bolesne cijene za kreme i za tako to, ne znam, ja ću uvijek se truditi da svoje godine, svoju starost nosim ponosno na svom licu i da jednostavno ne tripujem nešto, da živim 150.000, da mislim, ne znam, no što, meni je to malo, no, freaky, što bi rekla moja mama, scary.
scary mi je totalno, znači, ne znam, uglavnom, ovo je neka sprava s kojom masiraš lica. I stvarno, ima sad, prodaju se ti mali od nekih onako poludragog tog kamenja, ne znam, žad i ne znam od čega sve ima. Imaš one male rolere kao sa kojima masiraš lice i stvarno potpomaže drenaži, ili kako se to već kaže, nemam pojma, cirkulaciji, šta znam, ima to svoje, da, jeste, da, ali ovo je nešto nenormalno, znači, i liči da neki giga mega falus, ono, crni, ultra je smešno, da, Japanese Innovative Technology, čekaj, samo moram da vidim, $200, ljudi moji. Da li vi verujete da ovo košta $200? Ovo govno. Ovo govno košta $200. $200! Pa ne mogu da verujem, znači... Ne, dosta. Neću više ništa da pričam o tome, završili smo ovu temu. Zatim, imamo Cover FX koji također nisam probala i volila bih probam. Mislim da ga ima na Beauty Bayu. Volila bih probam njihove pudere. Sada su izbacili konsilere u nekoj nenormalnoj varijanti shade-ova. Znači, čekaj da vidim. Ima 30 nijansi, majko mila. $30 koštaju. Nisu ni malo jeftini. Ali... Ali mi se sviđa, taj brand vola bi da probam, eto svi toliko ga hvale, stvarno bih volala da vidim da stvarno šta ima tu u tome. I volela bih da probam onako ono casual, kad ostanem bez ovih 500.000 pudera, znači malo pre sam kupila i još jedan drogerijski puder, htjela sam da probam ovaj, nisam nikad, Infallible, L'Oreal, nemam pojma, čekaj da je nijansa boga njegov. Aha, 200, Sable, Golden Sand. Ovo sam kupila pre neki dan. Kao da nemam već 200.000. Let's move on. Zatim, idemo dalje. Šta je ovo? Dobro, ovo mi smo već pričali. Da, Natasha Denona. To je u stvari bila ona crna paleta o kojoj smo pričali. U stvari je donela ovu njenu Sunset paletu za vijeke vijekova kao standardica da ostane forever u njenom brandu. Kao naša ono standardna ponuda, tako da ništa interesantno, ništa novo. Mislim, lepa mi je ta paleta, stvarno ne mogu da kažem, prelepe su boje, ne bi se bunila da probam, ali da plaćam toliko, ne znam, više. Nekako mi u tom rangu pobeđuje mi Pat McGrath. I Pat McGrath mi je nekako kreativnija i što se tiče, jel, ono, izgleda palete, senke, boje, nijanse, color story, sve izgleda, pakovanje, sve izgleda mnogo, mnogo brutalnije nego Natasha Denona. Natasha Denona mi tako, deluje mi basic, ali imaš tu razliku između basic, bitch, u smislu ono kao kartonska kocka u kojoj imaš panove, to mi je Natasha Denona, a imaš minimalist dizajn, znači, imaš tu razliku, tu zlatnu razliku, da vidiš da je neko namjerno hteo da to bude minimalistički, da bude jednostavno, da bude slik, da bude glatko, a vidiš da je neko onako uradio ono da plati najmanje što može. Tako da, eto, na tome nekako podsjeća Natasha Denona, a Pat McGrath me, ne znam, znači ja, ono, pišem u gaće svaki put kad vidim njene palete, njene boje, ovo je prelepo, prelepo, znači ova najnovija paleta je 125. Neko je rekao u prošlom videu, to sam pročitala komentar, rekao, ja sad ti govoriš uvek kao nude, koper, ide ti na živce, ovo ono, a ta njena paleta je skroz u tom fazonu. Znači, uopšte nije u tom fazonu, imaš 5000 nekih duohromova, ima... Znači, ne znam, formula boje, kako se presijava, znači, ova bela koja je skoro pa zelena, zlatna koja isto ima neki duohrom, to definitivno nije basic bitch, tako da... To je ono što sam rekla u prošlom videu. Ti možeš da izbaciš... Evo, recimo, znači, kad smo već kod... Gde sam ja to stavila? Evo je. Kad smo već kod kraljice basic bitch... svega, je li tako? Znači, imamo KKW i Mario paletu, koja izgleda ovako. I to je ono što sam vam ja pričala u prošlom videu. Ti možeš da izbaciš Basic Beach Color Story.
ako želiš. Ali onda napraviš da to bude interesantno u smislu da napraviš završnice koje niko do sad nije video. Da napraviš duohrom. To je ono što je interesantno. I to je ono što imaš u petme grad paleti. I što nemaš ovdje. E to je ono što te čini da od nečeg što je dosadno napraviš nešto što je zanimljivo. Nešto što nismo do sad vidjeli. Nešto što je ono neviđeno, nešto što je interesantno, nešto što je ono, iako kao na prvi pogled kao basic beach bojice, ali u stvari nisu. Tako da to je to što se tiče petme grad koju ponovo spominjem, iako smo pričali o njoj. Zatim imamo Sigma. E, Sigma je izbacila dvije palete. Sigma Blush i Sigma Sculpt. Sculpt je highlight, bronzer, kontur, a blush je blush, jel tako? Sa nekim brightening nijansom, sa nekom brightening nijansom i sa highlighterom. Meni nisam nikad do sad probala ništa od Sigma Beauty, znači stvarno ni njihove četkice, ni njihovu šminku, ništa. Deluju mi interesantno ove boje u Sculpt paleti, zato što su skroz pepeljaste. Mada, generalno, ne bi trebali da idemo u full on pepeljastost, u suštini možeš, ali ne bi trebalo da pretraš, jer jako lako na svjetloj koži to deluje blatnjavo ako pretraš, tako da bolje da se unaranđastiš nego da odeš u taj neki, šta ja znam, mislim ni jedno ni drugo nije dobro, ali u suštini treba pažljivo s tim, ali mi je baš zato interesantna ta paleta Sculpt. Tako da, eto, interesantno nešto ako volite taj brand, mislim da možete da pogledate. Što se tiče ove blush palete, pa šta ja znam, previše mi je to tamno. Mislim da je to za nekog ko ima tamniji ten, mnogo tamniji ten. Dobro, i šta imam još da vam kažem? Jer smo sve prošli, jesmo. Ostalo nam je samo Becca Cosmetics, koju također nisam probala nikada ništa od Becca Cosmetics. Njih je bukvalno Jaclyn Hill, kad smo već toliko pričali o njoj. Ona ih je bukvalno podigla iz ničega. Ja mislim da je ona stvorila njihov brand sa onim Champagne Pop highlighterom i dovela ih u taj neki u beauty community. Saznalo se za njih. Uglavnom, izbacili su Volcano Goddess paletu koju su stavili na ove neke tamne ovo kamenje i to sve tako divno izgleda, prelepo, i to je bila prva fotka koju su izbacili. Zatim su izbacili kako će ona izgledati i unutrašnje, znači te palete. Kakav, znači, nagli završetak, kulminacija Ultra Giga Mega Zero. Pazi ovako, imaš 2, 4, 6, 7 nijansi koji izgledaju identično. Identično. Ponovit ću, 7 nijansi u paleti izgleda identično. Identično. Ja ne znam što ti ljudi rade, ko bira te boje, ko organizuje, ko se tu pita. Ovo je stvarno, ne znam. Zadnji red, desni red, zadnji red sa ovom deep, deep blue, sa ovom nekom koperasto zlatkastom i sa zlatnom je ok, stvarno ok, ali ovo ostalo ne. Pakovanje je također interesantno, ali ne znam, stvarno, čekaj da vidim koliko košta, $46 kupiš paletu u kojoj 7 boje izgleda identično. No. I to je to, dragi moje gumpine, nadam se da ste mi uživali u ovom videu, meni je bilo lijepo da časkamo. Naravno, dole mi napišite neke svoje komentare, šta god, kako god, mišljenja o ovome o čemu sam pričala, šta sam spominjala, da li ćete kupiti nešto od toga, da li vam se dopada, zašto vam se dopada, bla bla bla, slobodno komentarišite zajedno sa mnom, volim da čitam to sve i neke stvari koje možda ja ne znam, da me obavestite, da me obrazujete. Ljubim vas puno, želim vam divan dan, a mi se vidimo u sljedećem videu. Ćao!